sudsko veće posebnog odeljenja za organizovani kriminal Višeg suda u Beogradu oglasilo je u ponovnom postupku krivim nekadašnje pripadnike službe državne bezbednosti Radomira Markovića, Milana Radonjića, Ratka Romića i Miroslava Kuraka za učestvovanje u teškom ubistvu novinara i izdavača Slavka Ćuruvije. Prema presudi, nalog za ubistvo došao je od NN lica, a krajnji izvršilac zločina takođe je NN lice. Pa pitamo se, da li je javnost dobila odgovor ko je i zašto ubio Slavka Ćuruviju? Da li je pravda zadovoljena i šta ova presuda znači za novinarsku profesiju? Gost jutra je Veran Matić, predsednik Komisije za istraživanje ubistava novinara. Gospodine Matiću, dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovoga jutra ovde. Hvala vam na pozivu. Dobro jutro. Kako komentarišete ovu odluku suda? Da li ste se plašili da možda ishod neće biti ovakav? Pa možda ovo je prvo odgovor na ovo pitanje, da li smo saznali ko je ubio Slavka Ćuruviju. Ubila ga država. Ubila ga služba državne bezbednosti i to je nedvosmisleno dokazano. Upravo to je i fondacija Ćuruvija dala saopštenje da je ovo presuda potvrda da ga je ubila država. Tako je. Bilo je potpuno jasno već odmah tog dana kada se ubistvo dogodilo da iza stoji država. Jer je država pre toga nekoliko meseci potpuno destruisala redakciju Dnevnog telegrafa i Evropljanina i samog vlasnika Slavka Ćuruvije. On je bio evidentno meta i kada se dogodilo ubistvo moglo se veoma lako rekonstruisati da iza stoji rukopis službe državne bezbednosti, odnosno države, a nekoliko meseci kasnije u 2000. godini pojavio se dosije Ćuran, dakle deo iz beleške iz Dnevnika službe državne bezbednosti od ta dva dana, koji je takođe dokazao da je reč o službi državne bezbednosti. I sve ono što se kasnije događalo je sramno. Tolike godine su prošle bez ikakvog pomaka u otkrivanju od toga ko je izvršio ubistvo, iako je bilo jako puno dokaza da se podigne optužnica i mnogo ranije sudi, 22 godine sada od ubistva. Ipak, upravo zbog toga, ja sam 2013. inicirao osnivanje Komisije za istraživanje ubistava novinara, jer mi je bilo potpuno jasno da posle toliko godina moramo dodatni napor uložiti i uključiti se u istrage i celu tu priču i mi novinari. Tako da je komisija sastavljena od 3 novinara, 3 pripadnika MUP-a i 3 iz Bezbednosne informativne agencije. I od te 2013. tada je nastala i fondacija Slavka Ćuruvija. Jelena Ćuruvija je pokrenula fondaciju i praktično ta dva entiteta su jako pomogla da je 2014. se podigne optužnica i da imamo suđenje. Sve to strašno dugo traje, ali opet je i to mnogo bolje nego da smo ostali bez epiloga u ovom slučaju. Ipak nalog za ubistvo dati od strane NN lica, izvršilac takođe NN lica. Opet tu ostaje nešto nerazrešeno. Jasno je da posle toliko godina je veoma teško dobiti kompletnu sliku, odnosno čitav niz dokaza je umeđu vremenu uništen. Samo lice mesta je jako loše urađeno, tako da nije sačuvano bitnih elemenata koji bi mogli da dovedu nepobitno do onoga ko je pucao. Takođe, kada je reč o nalogodavcima, jasno je da iz vrha vlasti. Jasno je da tada vrh vlasti bio Slobodan Milošević i Mirjana Marković. I to je nešto što je evidentno, ali oni su umeđu vremenu umrli i na neki način tokom istrage je bilo pravaca koji su o tome govorili, ali jednostavno to je nemoguće sada u ovom trenutku dokazati. Ali ono što je najvažnije je da je dokazano na koji način je izvedeno i oni koji su dostupni pravdi su juče osuđeni po drugi put na 100 godina zatvora, što mislim da je veoma značajno, jer to je druga presuda. Bez obzira što je apelacija vratila na suđenje, mislim da je sada jedan drugačiji kontekst za sledeće korake koji će se događati. Verovatno će biti žalbe. To sam hteo da vas pitam. Ovo je druga presuda, ali je prvostepena. Da li očekujete, da kažemo, na što očekujete da će se žaliti i odbrana, a takođe i tužilaštvo? Da, mislim da će se žaliti jedna i druga
druga strana. Mislim da će tužilaštvo tražiti maksimalne kazne, odbrana će tražiti oslobađenje, ali sada apelacija će morati da otvori suđenje i da ona presudi i da to bude pravosnažna presuda. Naravno, moguće su i dalje nekakve odlaganja ili poništavanje i tako dalje, ali to bi već sada bila opstrukcija pravde nova u ovom slučaju koji predugo traje i ja verujem da će apelaciono veće doneti odluku da ako već ne potvrdi, ako se dogodi da ne potvrdi ovu presudu, da onda samo otvori proces i donese pravosnažnu presudu, koja bi bila i slična ovome što sada imamo. Rekli ste da je ovo još jedna potvrda da je Slavka Ćuruviju ubila država. Zbog čega? U samoj presudi se navodi da je to zbog očuvanja vlasti. I Slavko Ćuruvija je percipiran tada kao ozbiljan protivnik vlasti, neko ko bi mogao da ugrozi vlast, iako za to nije bilo nikakvih elemenata. Slavko Ćuruvija se nije bavio politikom. On je bio novinar koji je i zbog njegovih istupa u inostranstvu također, koji je branio svoju redakciju, branio svoju imovinu od napada koji su usledili od septembra 1998. godine i koji su vodili ka njegovom bankrotu, koji se kasnije i dogodio, da li se može tako nazvati, ali prestali su da izlaze i Dnevni telegraf i Evropljanin i praktično jako veliki broj naših kolega je izgubio posao samim tim. Dakle, on je percipiran od strane vlasti kao neko ko može najefikasnije da ugrozi samu vlast. Ubistvo je bila poruka svim političkim oponentima, ali i novinarima, da kako će se oni provesti takođe ako budu nastavili ili da sa svojom borbom s jedne strane za nezavisno novinarstvo, a s druge strane za demokratske slobode. A to je bila poruka političkim strankama. Tako da u to vreme smo imali Zoran Đinđić je morao da napusti zemlju. Ja sam također nekoliko nedelja kasnije morao da napusti zemlju, upravo zbog signala koji su govorili o mogućnosti da bude mi život ugrožen i tako dalje. Dakle, to je bilo jedno evidentno zastrašivanje i pokušaj da se eliminišu na taj način politički protivnici. Rekli ste da ste bili apsolutno sigurno da će sudski postupak za ubistvo Ćuruvije biti završen presudom za odgovorne. Nekako ste, pa možemo reći, bili sigurni da će pravda biti kad-tad zadovoljena. Da li ste imali takvu mišljenje? Pa, kada sam osnivao Komisiju za istraživanje ubistava novinara, ja nisam osnivao na neko određeno vreme. Dogovor svih nas je bio da dok se ne reše slučajevi, mi ćemo nastojati da radimo. Od te 2013. do 2013. godine vi ste imali pominjenje Slavka Ćuruvije samo jednom godišnje kada je godišnjica ubistva. Od tada je dakle to postala veoma ozbiljna tema jer je istraga svo vreme intenzivirana, trajala i stalno smo imali neke događaje već iduće godine posle osnivanja komisije podignuta optužnica i krenulo je suđenje sa svim opstrukcijama. Komisija je pratila sve to što se događalo i nismo dozvoljavali da se dogode loše stvari tokom, a bilo je zaista veoma ozbiljnih momenata kada je postojala mogućnost da se najbitniji dokazi eliminišu iz samog sudskog procesa, što bi ugrozilo samu presudu. Gospodine Matiću, da li ova presuda daje nadu da će se rasvetliti i slučajevi Dade Vujasinović i Milana Pantić? Ja želim da u to verujem i mi radimo na tome. Naravno smo daleko otišli u slučaju Milana Pantića. Radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova je došla do dokaza vezanih za identitet ubica i radi dalje na dokazima vezanih za motiv i za nalogodavce. Ono što je u ovom trenutku veoma važno je da specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal koje je i u ovom slučaju Slavka Ćuruvije radilo istragu da preuzme i ovaj slučaj jer je reč o organizovanom kriminalu po onome do čega smo do sada došli i specijalno tužilaštvo je zbog toga i osnovano. Ono može mnogo efikasnije da radi istragu i ja se nadam da posle niza odbijanja u poslednjih nekoliko godina od strane specijalnog tužilaštva da će sada i ono biti ohrabreno ovom presudom da preuzme taj slučaj i da intenziviramo i dođemo do razrešenja ovog slučaja. Hvala mnogo, gospodine Matiću, što ste bili naš gost. Hvala i vama. Ja mislim da samo da dodam da ova presuda mora da bude poruka svima onima koji razmišljaju o tome da ugroze bezbednost novinara, da je to apsolutno nedopustivo. I mislim da je ovo upozorenje i za pripadnike naših organa reda da zaštite novinara u svakom trenutku, a ne da ih ostavljaju na milost i nemilost nasilnicima. Jel su ugroženi danas novinari? Jesu ugroženi i naše novinarstvo je dosta oslabilo nekada je bilo
mnogo jače i mogli smo neku samozaštitu da efikasnije organizujemo. Sada su novinari veoma često glineni golubovi. Dakle, država mora sve uraditi da prvo razreši sve napade na novinare i pretnje, a sa druge strane da spreči da do njih dolazi. I mislim da je to veoma važno u narednom periodu kada imamo ovako konfliktne situacije na različitim demonstracijama. A poruka, posebna poruka mladim novinarima, veoma često ih vidim da uleću bez neke edukacije o sobstvenoj bezbednosti, uleću izveštavanje sa takvih događaja bez dovoljno opreza. Sami sebe dovode veoma često u nebezbedne situacije. Molim redakcije da obrate pažnju, da edukuju novinare za to kako se čuvati u ovakvim situacijama, jer je naravno najvažniji život novinara i najvažnije je da oni nastave da izveštavaju, a ne da budu povređeni i da budu tema medija i tema novinarskih priloga. Svakako da ne budu ugroženi u bilo kom smislu, naročito život. Da. Hvala vam mnogo što ste bili jutros sa nama.